Mario, dobro jutro, pozdrav tebi i našim gledalcima, naravno dežurnoj ekipi televizije Pirot. Ti si već rekla u najavi, naziv projekta je Oratetesi sa snasi, je li tako? Sa nama je Aleksandar Živković, glumac Narodnog pozorišta u penziji i bivši speaker Radio Pirota, kome želimo dobro jutro. Dobro jutro svim vašim gledalcima, posebno gledalcima televizije Pirot, koji nas sada direktno gledaju i koji će biti u prilici da čuju ono o čemu ćemo mi sada da razgovaramo. Marija je rekla u najavi, dakle, televizija Pirot realizuje projekat o pirotskom dijalektu, dakle, Oratetesi sa snas, biće 6 epizoda ovog projekta. Vi ste deo te ekipe sagovornika, koleginici Mariji Savić, koja radi ovaj projekat. Da otkrijemo gledalcima, vi u stvari tumačite lik kultnog Mijalka Rasničkog, ili tako? Tako je. Ja sam samo jedna spona, jedan beočug, jedna karika u tom lancu, koji na određeni način, tumačenjem i interpretacijom pirotskog dijalekta, govorimo nekim stvarima. Tu učestvuje, naravno, učestvuju ljudi koji su poznatiji, koji su ljudi, što bi se reklo, od znanja, od zvanja i od pera, odnosno pisanija, i koji će sa svoje stručne, ja mislim, strane daleko bolje i lepše i kvalitetnije, i koji su pozvani da o tome više kažu. A ja sam samo ta, kao što rekao, ta spona koja je između dva sagovornika, koji, kažem, jedan određeni monolog, pa se onda nastavi razgovor sa tim stručnim ljudima. Gde ste sve sa našom ekipom snimali, da kažemo, vaše... Dobro, da, znam na što mislite, pa bilo je raznih lokacija. Snimali smo, recimo, u ovom selu Krnjino, prema Babušnici, zatim u selu Izvor. Najveći deo materijala snimljen je u selu Pakleštica, u samom selu, i u dva domaćinstva. Ja koristim ovu priliku da se zahvalim domaćinstvu Milenković, deda Proviru i baba Niki, takođe i drugom domaćinstvu, Gradimira ili Grade, i njegove supruge ili žene Ruže, koji su imali strpljenja da nas izdrže. Bilo je toplo, vrućina kada smo snimali. Tako da izašli su nam u susret. Što se rekvizita tiče oko snimanja, nije trebalo ili moralo da to nosimo sa sobom. I ovom prilikom im se još jednom zahvaljujem. Možemo li sad da malo otkrijemo neki detalj ono što ste snimali za televiziju Pirot, na Pirotskom, naravno? Neku epizodicu kratko. Pa dobro, bilo je dosta toga. Jednu epizodu sa snimanja? Da. Na lokalnom dijalektu? Na lokalnom, naravno. Dobro. Da oratimo malo na pirotski. Dobro. Pa ne, vrlo interesantna stvar. Naš pirotski govor, dijalekt, ja bih rekao pirotski govor, je vrlo specifičan. Mi, ako ti i ja sada razgovaramo po naški, što bi se reklo, mi bi tačno znali šta ja tebi kažem i to na šta se odnosi. U književnom jeziku to je vrlo, vrlo sumnjivo i vrlo neodređeno, što bi se reklo. Naprimjer, evo ovaj primjer. Kaže, komšijobe, dobi telegram, a ne mogu da razberem, de ga be pročite, kako mi ovajas napisuje, o čemu se radi. Piroćanac koji živi u Beogradu, ženio se Beograđanko, dobili dete i sada ona šalje telegram njegovom ocu, odnosno svekru, i piše u telegramu, kaže, čestitamo, postali ste deda Gordana sa Draganom. Kaže sada, našla se sada ovo, da li ovo bre, kaže komšija, muško ili žensko? Pa kaže, koji ti je kriv da je oženil našinku, ti bi znal kakvo imaš. Ako je muško, ona bi napisala, čestitamo, stanul si deda Gordana ili Gordana sa Zdragana. Ako je žensko, sa Zdraganu, i kaže, sve bi ti bilo jasno, ovako, ima si blska žlavu, sve dok ti ponovo najave kakvo je deteto. Hoću da vas pitam još nešto, koliko je bitan ovaj naš projekat za očuvanje pirotskog dijalekta? Vrlo je važno što se vaša televizija setila da participira pri Ministarstvu kulture za sredstva koja su na svu sreću i odobrena, i što se snima ovaj projekat koji će ostati za neka buduća pokolenja koji se bave kulturom govora, raznim etnolozima, da čuju, vide kakva je bila nošnja, kakvi su bili običaji i tome slično. Vrlo važno, i trebalo bi da vaša televizija što češće participira pri Ministarstvu i za razne neke druge projekte na neke druge teme, naravno.
Marija, šta misliš, mogli bi sad malo da pričamo, da vratimo i na Pirotski? Je se slažeš? Evo ja ću Batacu da malo poratimo na Pirotski. Ajde Marija, evo, evo, oču, evo kaže Bataca, Čikaca, mi smo ga zvali Bataca dok je bio speaker Radio Pirota, pa ga ja tako oslovljavam, a iz istog smo kraja, pa ću odmah da ga pitam, Bataco, a što ste snimali samo Prkršicu, a recimo ne i u Gustušu? Ha, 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 si, da, da, pa da, pa ti si izgledao, pa znaš šta, da, da, znaš kako se za Gustušenje kaže? Ne znam, prosvetli me. Za Pelsinko, Gustuškov, ne. Sali će se vređamo? Ne, ne, da ispričam jednu anegdoticu i da ja vjerujem sa tim i završim ovaj nas razgovor. Ali isto sa snimanja. Ono što smo baš pričali pre neki dan, smo se dogovorili za ima, ima mnogo anegdota. Evo ovaj slučaj, prodavnica hleba, ulazi ovaj, jedna ženica, kaže, molim vas, žurim, dajte mi jedan hleb, dajte mi jedan hleba, molim vas, ja sam iz Beograda, znate. Ovaj da, da hlepa i kaže, evo izvolite, a kad ste stigli? A ona će kaže, o točka. E pa dobro, nije loše. Ali moramo da ispričamo gledalcima još jednu epizodu koju ste vi meni ispričali u redakciji. Da, to je, to je zabeleženo i ovaj, u filmu. Da. Pa, došao komšija kod komšiju, kod komšiju, kod komšika kod komšiju, kaže, bre komšio, 7-8 meseca, bre, projdeke, ko mi sam stanula baba, sinat mi te sato prva javlja da sam stanula baba. Pa dobro, reko, ono, može čovjek da si imao neku drugu rabotu, pa de, važno da ti je rekao, pa srećna sam, kude ne sam srećna, u mani, pa ga pitam, sine, bre, a kako je deteto, muško li je li žensko? Muško je, kaže mamo, muško, o, da je živo i zdravo. A na koga liči? Pa kaže mamo, cenim, cenim, liči si na njega, ama je crno. Kako bre sine crno? Pa kako da ti kažem, kad se porode žena mi ne i mala mleko, pa od prvi dan poče da ga doji, te još, još ga doji jedna komšika tu iz zgradu tu, što stanujemo i mi, pa, a ona je crnkinja, mamo. E bre, kaže sine, sine, e sine, sine, i ja tebe kad sam rodila isto ne sam imala mleko, pa imamo jednu kravicu, pa ja namlzem odi kravu tu mleko i te kasam ti davala da piješ. Pa da li bre sine oditovate što si mnogo ispil mleko odi kravu tu, poraste u tekvo golemog ovna, golemog govedo, poraste u tekvo golemog vola. E, to je ta anegdotica. A, Marija, ako nemaš pitanja, ja na kraju bi mogli da se mi ovako odjavimo u duhu kultnog lika Mijalka Rasničkog, ja i Čikaca zajedno, pošto zvali smo da kažemo na početku, Aca Lisa, glumac u penzije, bio i dugogodišnji speaker Radio Pirota. Evo, mogli bi zajedno, ja novinar, on speaker, znači iz iste smo branše, bili, radili u istoj kući, mogli bi na kraju, znači, da zajedno u duhu Mijalka odjavimo se i najavimo serijal. Kako beš? Hoćemo zajedno. 1, 2, 3, aj sg, u zdravlje, če se vidimo. Če se vidimo. Marija, da dodam, če se vidimo uskoro na televiziju Pirot, ali ja da pitam prvo Daču. Dačo, mi danas vidimo li se u program ili mrka kapa? Da li je bilo u vetar ili u etar? Dača čima s glavu, kaže, ušli smo u etar, kaže, sve je pod kontrolom, sve je bilo. Eto, tako da završimo. Dača se Marija smeje, veselo je, zaista lepa atmosfera. Pozdrav svim vašim gledocima. Če se vidimo, Marija, u redakciji uskoro, dovodimo Čikacu da pijemo kave.